Ako on bude najbolji prijatelj sa Saškom ovdje i delio s njom sve, evo ja ću Macu veriti, evo, ja ću razbiti njega, veriš kako je to. Ja ne mogu Macu da daje najlažu nabiju ljubotinu, ceni. A šta kao šat, kao, a šta kao Maca, vi druže, ove poštene. Ja i ti znamo što nije za televiziju, su veće rave od Mace, jel tako? Nećem napraviti imena, za Macu se zna koji šta je. Kažu, kad se takva zaljubi, da ta nikad ne prevari mu. Nekada. Da ta voli do groba, do groba. Kažu da nema bolje žene neka se taka zaljubi. Veruj mi, nađi ženu koja tebe voli. Druže, pus peva, ona pevaš ti. Misli na karijeru. Svi će da pevaju. Da, misli da. Na... Samo kad bi Saška i Miki bili kumovi i da budu onako da se slože i da dele sve njihove zano, ja bi evo sve nešto kažeš drvo uradio. Kako ja imam veze s tobom? Pa evo vidiš, pa kako ja imam veze s tobom? Druže, ovo je ljubav, žena te voli. Pa ti voli Sašku, potem na tebe ko prijatelje. Vi ne možete jedan bez drugog čoveča. Evo, to je drvo vidjelo. Nije tačno. Sašku, očima da mogu... Ali kako ona voli s tom? Miki moj, Miki moj, Miki. Kaki, brvo, ona to sve mene ispituje. Da bi vi oglas da zazna informaciju, da bi me usrala za skolo. Ona bi se s tobom družila da ti hoćeš, da budete najbolji prijatelji. Ja, kako mogu da bude najbolji prijatelj s nekim ko krade hranu, ko je zlikovac, ko maže... Ali ti ćeš da je promeniš, i ona tebe i ti nju. Kako nju ne možete promeniti? Može, može. A to uže nisam ja mesija. Evo nek ti drvo kaže, drvo bi volao da se on i Saška pomire da budu... Ej, vrati ti na Macu, man ti mene. Jedno i drugo su tema, to je ultimatum. Jedan i drugi bi mogli da ostvarite to. Ne mogu ja, ona žena ni normalna, bre, ona se bije, tuče. Da. Pa si vidio što me ogreba, Lima je se vidio ovdje. Pa staj to, Miki, daj ne znam. Pa nema ništa, Lima nešto, Lima. Nema ništa. Ništa. Ima, ogrebala me tu stvarno. Jel vidiš drvo? Nemoj zebali, nemoj zebali. Ja ne mogu s nekim koji je sebičan. Ja iako ove ne mogu da gledam očima nesretnike, uvijek kažem neću im dati pa im opet da... Ja krenem, sam sam načo bio onu salamu pre neko večer da jedem ono, to narezano. I sve mi žao bilo, ja odem ovamo, mislim da ja ju sam vidio da igraju one poklape naše. I ja rekao, aj Miljane sa mnom, podelio s njim to da pojedemo. Ne mogu sam da jedem, sramota me. Ali ako Borina svadba zavisi samo od tvojeg prijateljstva sa Saškom, pa zašto ne pobiti? Pravite realitu svadbu kao DNK. Neće to biti pravi matično. Pravite realitu svadbu koju se ja budemo. Ja sam kum, ja i Saška kumovi. Pravite realitu svadbu. Ne znam, budeš kum, nego da se družiš s njom, jer koliko drvo kaže... Koliko traje tvoj brak ovdje, ja ću družiti s njom, jer može. To mora prvo da se drvo vidi da oni to cijelo. Ajde, veritba, svadba, organizujemo. To ne može dok se ne vidi da ste ti Saška najbolji. Ne, druže, mi se družimo. Evo drvo ne kaže, pa ne možeš mene da prevariš na tu priču, posle tri dana pišite on iz dobe. Druže, pa ne, vidi obraz. Pa vidi obraz. Ako ti, prvo, ako veritba za nedelj dana, svadba kad kaže drvo. I to svadba u fulu, da bude ja kum, Saška kuma. Ja ću tražiti da mi se kupi pravi poklon. Sve, nek mi skinu od honorara. Jel može? Drvo, šta ti kažeš na to?